Radio Snaga Naroda. Skype adresa snaga.naroda2-361-5361. Pozivni za Beograd 011. Mislio za vas. Duboki do. Posvetite se sebi. Duboki do. Dole među šljivicima. Duboki do. To niste doživjeli. Šta sad ovo treba da znači? Slušaj ovaj zvuk. Dobroče svima vama emisija Dubokog dola. Dobroče svima vama emisija Dubokog dola. Dobro veče, od mene ode vaš voditelj Miki Rudinski, a ovo je bio dobro znan glas. Ko se seti neka pozove, do tada da vam kažem da smo na radiju Snaga Naroda. Ali da ne dužimo mi mnogo, nego da poslušamo mi prvu pesmu, onda će sve da vam bude jasno. Thank you.
dobro veče. Sad vam je potpuno jasno ko je naš večerašnji specijalni gost. To je Travolta iz Borče Grede. Gde si, Travolta, kako je? Dobro je, dobro veče i hvala na pozivu radio... Snaga naroda. Snaga naroda, ja sam po prvi put u tvojoj stanici, pa onda malo sam se bio zbunio, ali to nije strašno. Ne, ono je super, hvala ti za onu najavu. Morat ću ono da snimim, prosto da imamo ovaj kao uspomen i da pustim ponekad. Za dugo sećanje. Tako je, bravo. Pa kako si? Dobro je, hvala Bogu, još uvek se radi, pomalo radi, malo odmara i tako. Šta ima novo kod tebe? Pa eto, postao sam deda. O, svaka čast. Konačno, posle toliko, imam još dve ćerke na starije i mlađe, ali da baš ne govorim sva imena, jer nekada više to ne vole, no što voleš, to ja sam... Nema veze, važno je samo da si ti odlično. Znači, deda, tako mlad i još igra. A, mlad ko rosa u podne. Da, bravo. Mora malo da... E, čuli smo tvoju prvu pesmu, je li tako? Tako je, prva osma. Iz koje to godine? 2001. 2002. zaživeo spot pesma Hey Travolta, to je radio Marko Grujić iz Zemuna i brat koji svira u Madeus bandu ovom prilikom, Milan se zove Deško, koji su snimali pesmu. Onda su bili kod mene, čisto videli su koliko sam napisao pesme, onda su, ajde mi da snimio pesmu. A i tada je u to vreme bio, da podsjetim, na pokojnog Radomir Belačević. Imali smo premijeru Tatin sin u Zemun, u maloj sali. I igram slučaja, sad tada upoznam Marka Grujića i Milana koji svira u Amadeus bandu. Odlično. I onda su se oni prosto setili da bi bilo super da napravi. Došli su kod me kući, videli su, pogledali, snimili smo jednu pesmu, posle smo kasnije snimili pesmu Amerika. To ćemo sve danas da poslušamo. Malo po malo da poslušamo, da čuje narod koji već to zna i vidimo da ih gazi dobar pregled je na YouTube-u. Meni je drago da sam već nekako idem napred, da uspevam u tome i da će to biti sve bolje i sve lakše. Ali treba i menadžera imati za ono što ja nisam u toj moći. Da, pa dobro, naći ćemo i to. Evo, samo ja da iskoristim priliku, znači da svi oni koji su danas tačno odgovorili na pitanje koje je postavljeno na Facebook stranici Radio Snaga Naroda, imaju za... poklon knjigu, pa mogu da se jave. To ćemo rešiti. A sada, možda bi mogli da poslušamo već i neku drugu pesmu. Šta predlažeš? Šta bi mogli sada slučati? Ja predlažem Paralizu. To je jedna nova pesma koja je, zove se Paraliza. Priča je o današnjem vremenu, kako svi danas živimo mnogo brzo. Ta pesma je za današnje, ovo današnje vreme, kako danas svi živimo, jer se previše brzo živi. Dobro, ajde da je poslušamo, pa ćemo malo da porazgovaramo i o njoj. Idu dani, idu noći, naslov pesme Paraliza. Idu dani, idu noći. Evo da poslušamo Paralizu. Da, Paraliza. Idu dani, idu noći, prolaze nam godine. Idu dani, idu noći, prolaze nam godine. Na zemlji planeti. Idu dani, idu noći, prolaze nam godine. Sve i svašta se dešava, dok na mladost prolazi, na starost sam dolazi. Svakog dana, svakodnevne obaveze nove. Dešavaju se stresovi, pa i šećer veliki. Nervozni smo svaki dan, dobijamo pritisak, a onda se skupi sve, to je paraliza. Dešavaju se stresovi, pa i šećer veliki. Dešavaju se stresovi, pa i šećer veliki. Pa i šećer veliki. Pa i šećer veliki. Dobijamo pritisak. Pa i šećer veliki. Pa i šećer veliki. Pa i šećer veliki. To je paraliza, bre. Paraliza, bre. Paraliza, bre. Paraliza, bre. Paraliza, bre. Thank you.
dani i do noći prolaze na rodine. Sve i svašta se dešava dok na mladost prolazi, na starost sam dolazi. Svakog dana svakodnevne obaveze nove. Dešavaju se stresovi, pa i šećer veliki. Nervozni smo svaki dan, dobijamo pritisak, a onda se skupi sve, to je paraliza bre. Pa i šećer veliki, pa i šećer veliki, dobijamo pritisak. Pa i šećer veliki, pa i šećer veliki, pa i šećer veliki, to je paraliza bre. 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 Ovo je bila pesma Paraliza. Ja moram da priznam da nisam slušao ovu pesmu, ovo je nešto sasvim novo i koliko vidim, ovo je neki težak i dobar rok, ovo je prava stvar. Jeste, teški rok. Rok grupa iz Novog Sada, Duo Galebi su snimili tu pesmu, to je u novom studiju u Novom Sadu gde smo radili, zahvaljujući Filipu Vatkoviću, Fipi iz Novog Sada. Ovom prilikom pozdravim Duo Galebe i Stefan Samaržić, čovjek koji je iz Sarajeva, ali oni žive u Novom Sadu, rat je napravio svima probleme, ali, nažalost, on se je povukao, on je čovjek, sasvim druga priča, i meni su dosta ljudi pomogli, dobra volja, pa su mi snimili Dunav, Vreme paraliza, imamo i Dunav balada. To ćemo sve da poslušamo, da. Naravno. Ja samo mogu dok da se zahvaljujem večeras svima koji su pozvali mene, gostom emisiji, koji sam došli da ne, večeras svoje svečnosti razgovora. Ne, nema problema, pa ti si uvijek rado viđen gost, tamo posla. Jeste, upravo to je to. Ovde je ideja da se promoviš u prave stvari i kao što su ti, verovatno, i ovi momci pomogli, jel tako, to jest. Je bilo sasvim drugarski, to jest, i napravili su odličnu stvar, da. A evo malo da prokomentujem. A ima neka novost koju ne znaš, ja uvek kada idem, sad će nešto interesantno me za sve nas pričare, da ja uvek pijem, lupam živo jaje i popijem i onda glas, ne, žice su, kao ptica pevam. Odlično. Živo jaje. Odlično. To retko ko radi, ali da znaju ljudi za glasne žice. Da je to dobra stvar. Upravo to. Odlično. A da se vratimo na samu pesmu, šta ti je bila ideja? Pa ne znam, meni kako padne, tako, kako dođe, što kaže, od neba, što kaže od Boga, pesma kao što je to, to kako dođe, tako napišem pesmu, nije. A bilo mi je ovo kako danas svi ljudi, mi danas živimo, da se danas mnogo brzo živi, što jeste u pesmi napisano tako i ona je pesma Teški rok. Mi uopšte svi danas ne živimo niko mirno. Mi imamo neki tempo, previše brzo se živi, previše idemo napred, previše idemo ispred vremena. Jurimo nešto, da. Da, sve nešto, juri se i žuri ispred vremena, idemo, tako da to se meni ne sviđa. Ne možemo više da se vratimo u prošlost, lepše od budućnosti, ali moramo da se pomirimo s onim da više ne možemo da se vratimo nazad, moramo da idemo napred. Jasno, dobro, samo naravno treba naći neki pravi tempo da se ne izgubimo u svemu. Međutim, u celoj toj priči, ja recimo sada kada se tu nastupio, recimo kad ne ljeviš stao, sad ja više ne znam šta, dok idem igram i pevam, onda bolje da odbacim sad recimo samo muziku ili malo igru ovo ono, ja sam ih tad naučio 8 pesama, to treba 8, pola sata igrati. Jeste, nije to ni fizički lako. Ja, zato ja spremam, ja vozim biciklu, vozim na trkačku po Borči 3. Svaka, če tamo je ravno. I policija, i prolazi, javlja se Mašu i u Borči, znaš ono, kad vide, desi, znaš ono, znači, da malo. Naš. Super, odlično. Evo da pomenem i našeg Dragoljuba Bogićevića koji nam se javio, pozdravio nas i samo da znate, slušamo vas, a poseban pozdrav Travolti. Hvala i ja njemu takođe veliki pozdrav. Dobro,
Možda da krenemo i na sledeću pesmu, šta bi mogli sada da poslušamo? Ja bi nešto za ako, se ne, ako se slažete, ajde, idemo svakako. Na pesmu Vreme, ako možemo da... Ili da Vreme. Vreme, jedna pesma kratka, ali interesantno za... Pošto idemo po događaju, po vremenu, po svemu. Može. A. Evo, Vreme. Da. Isto je dosta dobra pesma, čućeš kako ajde, ide. Poslušamo nju, da, pa ćemo posle da popričamo ovdje. Onda dalje pričamo polako. Ajde, poslušamo. Promenila se klima i poremetila. Ja pratim dane te, hodao sam voz po uličnoj pražini. Ja pratim dane te, pomože daj nam lepo vreme i lepe dane sve. Verujte u Boga svi, nemojte ga psovati. Vreme, vreme se menja. Toplo sutra hladno, promenila se klima i poremetila. Ja pamtim dane te, hodao sam voz po uličnoj prašini. Vreme, vreme se menja. Znamo kako je bilo, znamo kako je bilo, bila pesma Vreme, pa ne znam šta ti kažem, Travolta, ti si ovde i ekološki osvešćen, što bi se reklo. Pa upravo to, ja sam od onih, hoću naroda vratim da veruju u Boga i da se zna da je jedan, jedini postoji znači, ko nam daje hranu, ko nam daje kišu, ko nam daje kišu, vreme, sve ono. Pesma je podom, znamo da se promenila klima, znamo šta se je desilo, ali ona je napisana igrom slučaja pre... Ajde sad, nisam protivnik protiv nikoga, ali posle onoga kada se desilo daleko bilo bombardovanje, e tada, aha, napisana pre toga, znači ispred vremena, znači išao sam znači na godinu, dve dana pre toga. Znači praktično si da. Ti negde i predvideo da će se neke stvari desiti. Kao neki, ajde kažemo vidovnjak, ali nisam vidovnjak, ali tako je napisana da znamo mi svi sami da više nemamo normalnu klimu, da nemamo 30 stepeni leti, da je 40
da ne znaš, ne da se leto, ne da se zime, ja sam isto pesmu napisao kući, to je stoji kod kuće, ali hoću da kažem da ovaj, svi moraju da veruju u Boga, jer mi smo pravoslavan narod. Tako je. A slučajno, ako želiš, ja znam da ti imaš dosta pesama, tako? Upravo tako. Koliko si napisao, recimo, do sada? 103 pesma. 103 pesma. Ako hoćeš, ti slobodno možeš i neku da nam izrecituješ, ako imaš neku zanimljivu ovaj... Nešto o kafanama. Ajde da čujemo, recimo, to, kao pre nego što čujemo ovu, što kažu, regularnu pesmicu. Dok se svakog dana ide u kafane, pije kafa, piće, dok se tako sedi, pijucka i priča, pričaju problemi, konobaru piće, donesi na drugo, veseli, radosni, do kasnu noć, i dok se tu pije, do kasnu noć, kao noćne ptice, a onda idu na stanice svoje i čekaju brojeve svoje, i idu kućama svojim u kasnu duboku noć, u kasnu duboku noć. Svaka čast, to je, znači, pa, osnovno, jeste, a pravo da ti kažem, koliko vidim, sad je moda, opet se vraća nešto, ljudi se vraćaju, ovi mladi u kafane i tako dalje, tako da ova pesma taman za to, za mlade. Pa upravo to, ove kafane ili kafići, ali vraćaju se nazad, pa ne možemo napred, idemo nazad, pa napred, pa tako. Da, dobro. Takav je život. Pa dobro, ono, da, tako kaže, nam je nametnuto da mora tako. Dva koraka napred, jedan nazad. Da, upravo to. Dobro, samo da ne bude jedan napred, dva nazad. Dobro. Neka je Bogu pomoći. Biće sve kako treba, nego šta da poslušamo sada? Idemo na drugu hirušku. A, to, pesma, je, to, a... je, to je pesma koju sam ja već puštao i to je jedan veliki hit. Ja mnogo ti se sviđa. Jeste, jeste. 30.000 pregleda. O, znam to, preko 30.000 već. Tako je, tako je. Ajde mi poslušamo pa ćemo posle da popričamo šta si tu zapravo, to je takođe priča iz života. Iz života, mog života. Evo, poslušat ćemo sada. Ajde da je čujemo. Ajde da je čujemo. A reći... Leže bolesnici, šetaju se hodnikom, idu krevet svoj, sestra ih obilazi, donosim lekove, merim pritisak, temperaturu. Neko leži, neko, uhri šta da reči, tako, dolazi da. Neko leži, neko, uhri šta da reči, tako, dolazi da. Druga hiruška, najbolja bolnica. Druga hiruška, tamo sam bio ja. Druga hiruška, najbolja bolnica. Druga hiruška, tamo sam bio ja. Šetaju se hodnikom, idu kred svoj, sestra ih obilazi, donosim lekove, merim pritisak, temperaturu. Neko leži, neko, uhri šta da reči, tako, dolazi da. Neko leži, neko, uhri šta da reči, tako. Druga hiruška, najbolja bolnica, druga hiruška, tamo sam bio ja, druga hiruška, najbolja bolnica, druga hiruška, tamo sam bio ja. Pauze? Da? Rekli ste da ćete mi na pauzi pokazati vaš instrument. A, da, svakako, sestra. O, doktore, ovde postoje vruće. To, sestra, ne prestajte. Ovde prevolta. Druga hiruška, najbolja bolnica. Druga hiruška, tamo sam bio ja. Tamo sam bio ja. Druga hiruška, najbolja bolnica. Druga hiruška, tamo sam bio ja. Tamo sam bio ja.
hiruška. Druga hiruška. Najbolja. Najbolja bolnica. E, ovo je bila pesma Druga hiruška i mi se ovde sad i nalazimo fizički blizu Druge hiruške. Nalazimo se na pola kilometara. A šta se to desilo u Drugoj hiruškoj? Pa ja, pravo da kažem, iskreno i pošteno, ja sam bio operisao levu nogu spoljnu venu i onda je meni u jednom momentu bilo dosadno, znaš, ostalo, a onako živ, živahan. Živahan, kakav jesi, ja, da. Da, kao što jesam, kao što i znate, gospodine Miki, ja uznem olovku i papir i počnem da pišem pesmu. I bolestan u krevetu. Znači, posle infuzije, prvi, drugi dan sam već, ja, znaš, dosadno ležanje, znaš, ja rekao, čekaj, ja olovku i napišem pesmu, tako da ona, a ona je sada zaživjela preko 30.000 pregleda, a ona je napisana davne 90. godine, možda verujete što. A, 90. godine. Znači, posle koliko godina, 89. je napisana, a i kažemo 90. Tako, 90. godine. A kad je ona snimljena sada ovaj? Ona je snimljena, pa ima, ja sad već dve godine, ja malo jače od dve, ali ima dobar pregled, već gazi. Vidim. A da pomenemo, ko ti je tu pomagao? A to mi je pomagao, Marko Kačanski je snimio, reditelj iz Novog Sada, bili su oni kod mene, snimili se emisiju, ovaj, njegovu, što on ima svoju emisiju, vodi u Novom Sadu, došli su, danas rođendan. Oni pomagaju oko muzike. Ne, došli su kući, snimili su emisiju, njegovu emisiju snima Marko Kađanski, sad sam zaboravio tu emisiju kako se zove. Dobro. Da, podatak koji ne mogu tačno nekada, znaš, nema dobro, pa dobro, bože me. I onda, ovaj, ajde, snimili su, ovaj, oni su uradili to što je trebalo, međutim, ajde, da pričali smo kako ćemo šta da snimamo spot, ajde, ovo, ono, i mi otim za pre dve godine uradimo Drugu hirušku u Novom Sadu. Odlično. Da, su još tu dva momka koje su Vlada, još jedan koji su u spotu koji igraju. Momci koji su mene dočekivali, ja dođem na železničku stanicu, oni pošalju, ali kako su kulturni. Dobro. I ode kod nas kulturnih, ne mogu da kažem, pa, ali sačekaju me na autobusu stanicu ili železnicku i sprovedu me na železničku stanicu, provedu gde treba, znaš. Svaka čast, pa dobro, to prosto je jedno poštovanje mora da bude. Da, upravo to, to je ono poštovanje koje mislim, on ima, mogu da kažem sve najbolje, i u Beogradu, u ovom priliku pozdravim sve moje, koji je moje fanove, gospodjice i gospodje, i sve one koji ne voli i koji vole, znači... Tako je, ko ne voli, taj će da zavoli. Da, taj će da zavoli. Taj mora da zavoli. E, upravo to. Svaka čast. Ma meni je ovde najbolji ta, onaj stih, neko leže, neko ukrštava reči. Meni to toliko prosto ona, pravi sliku bolnice, to je ono kao prosto... Slika bolnice kako narod uopšte tada kada dobe te i neće kada neko ustaje čita novine, kada recimo nekom je dosadno. Znači, treba stvoriti pravu sliku, uraditi. Još bolje bi bilo da je sniman u bolnici da nabavimo remix, Druga hiruška, kako ležim, ustajem da. I šetam hodnikom, ili na, znaš. Pa dobro, tu ćemo da imamo neke i medicinske sestre, nešto ćemo da se mislimo. Dobro, vidio sam ja, da, okej, okej, okay, bilo da imaš i taj deo tu, dobro. Da, ideju. Šta htedog da kažem još, a reci mi, mislim, ovo to osoblje bilo okej okay prema tebi to, što kažu, sve bilo kako jeste, treba. Ovaj, ja sam doktora Stojanova pitao, ovaj, da vidimo, ne kao direktor uglavnom, da vidimo, nisam mogao da dobijem tu da bi snimio spot u bolnici, jer možda je prostor, možda i vreme, zna da bi se to moralo platiti, tu je trebao neko da jači od mene pregovore oko toga. Ok, to, ali mislim, prosto dok si bio u bolnici, samo ovaj, bili su prema tebi ok, jesu, sve korek, to su. Jesu, operacija je trajala 3,5 sata, spoljna vena operisana, leva noga, tako da je to živa istinita priča o meni. A, to, znači, pravi, da, kako ja vidim, sve tvoje pesme su onako iz života. Iz života i ono opisne pesme događaja i vremena. Da, da, da. Ono što je doživljeno. Da, upravo to. Pa dobro, i svi drugi pišu nešto i pojavljuju se, ali ne tako nešto u tom što ja pišem. Sve to je praktično sve, cijel taj tvoj opus autobiografski. Da, upravo to. Pa mislim da tu nema ništa loše. Ne, to vam postoje odlično prosto, da. Kako drugi ne pojavljuju se tako nešto da napišu, ovaj, ja voleo bi da i drugi tako pišu. Ja pa dobro, svako ima neki svoj što, što bi se rekao. Pa upravo to, da. Ajde mi da poslušamo sledeću pesmu. Šta ćemo sad da čujemo? Ja ne znam šta, ajde idemo na Dunav. Hoćemo Dunav. Može Dunav, on balada. Ajde, evo da, poslušamo jednu baladicu, tako to je balada. Da, baladica, to je balada. Evo, čujemo, slušamo Dunav. Da, Dunav. Na
narodna reka, njime plove mnogi brodovi, leti se šetaju pokraj Dunava i leže na vrućem pesku, a čamci Dunavom šivaju, dok starci bacaju ulicu, da upecaju neku ribu ribicu. Dunav, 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 Dunav. Reka, njime plove mnogi brodovi, leti se šetaju pokraj Dunava i leže na vrućem pesku, a čamci Dunavom šibaju, dok starci bacaju udicu, da upecaju neku ribu ribicu. A mladići gledaju derke lepe, da upecaju neku ribu. Dunav, Dunav, Dunav. Bila pesma Dunav. Koliko ja vidim, Travolta, ovde ti si ovde spojio države podunavskog regiona. Upravo tako. Znači, jednostavno, kako idemo iz pesme u pesmu, ti si potpuno aktuelan. Čak da. I ono društveno-politički. I politički, ali malo više. Dobro, ja ne idem, bežim malo od politike, ali sa pesmom ja povezujem strane. Da. A što s tog se drugi svađaju, ja ću sa pesmom da ih mirim. Tako i treba, tako i treba. Kako je nastala ova pesma? Pa ta pesma je nastala, bio je Dunav, ali smo radili remix Dunav, a su oni radili od spota Hey Travolta, Travolta Dunav, remix Dunav. Uh-huh. Ona je bila Dunav, ali to novi urađen spot Dunav, i onda su remix Dunav uradili, Travolta remix Dunav. Dobro, a ne, kako prosto... Ali od mog spota Hey Travolta. Aha, a odakle je inspiracija, recimo, za ovu pesmu? Pa, pazi kako, pošto ja, eto, tako kao i uvek sednem i, pazi, to je napisano, aj sada, ne mogu se vrati unazad, možda... ajde da kažem 8 godina, 10, zavisi koliko godina, inspiracija dođe jednostavno tako, mislim, opet od Boga, kako Bog kaže. A jel odeš na Dunav ponekad? Pa kad tebi je to, on je tebi najbliži, je li tako? On iz Boče glede prema, ili prema Zemunu i ono... on je na nekih 4 km, 5, ali je uvek, ne možeš da stigneš, nekad ideš, nekad ne, ali ono, znaš. A nisi pecaroš ili tako nešto? Pazi kako, ja uvek sam išao da god idem jedno da radim, borim se za taj dinar, kao i svi naši. Onda nađeš nekada vreme i oduška za sebe, ali je retko, jednom priliku malo je falo, davno je to bilo, ja sam išao, nisam bio plivač, pa su bili čak i uplašili da spomenem. Mm-hmm. Cap, odio kao neka rupa, ja uposlom u neke one virove, koji su uplašili moje zeti, još jedan, ne znam, bili su nas troje. Ko je šta je drogi? Ja zaronio, aj prema obale, oni su bili uplašili, malo falo da budem da se utopim.
Ali dobro, opet eto. Ali inspiracija za Dunav pesmu kao pesmu, pošto sam, setio sam se ovih pevača koji su pisali. Pošto ja mogu, kad sam napisao ove pesme, mogu i Dunav. Što ne, naravno. Znaš, ono, tako da sam... Ne, ima dosta pesama o Dunavu, tako. Ajde da ovom prilikom pozdravim Krleta, Ivan Krstić Krle, koji sam bio u kafiću u Makedonskoj, ja sam bio za Noć veštica. Veliki pozdrav. A sad, ovo sad... Ovo skoro, što je bilo pre mjesec dana, Ivan Krle Krstić. Si imao nastup ovaj? Da, nastup oživo. Pa onda jedna ili narka ekipatike dao, dobro, rekao, ajde. Super, ali moramo da ga hvatamo, da napravimo konačno to izdanje i da ove sve pesme ugledaju svakog dana. Da ga jurimo i stignemo da završimo posao. Na jednom CD-u. I da se ubijemo ko Nemci, jedan put sednemo, da ja izvadim častim, sednemo ljudi. A bit će to, mislim da smo sve bliže tom izdanju. Ja nadam se i do ove emisije da će malo da pomogne svemu tome. Hoće, ja sam daj Bože iz tvojih usta u Bože uši, ja se nadam da će ovaj... Ja sam bio i svestan svega toga da prvo da vidimo kako će da prođe u pesme, da to ne može odjednom da ide, ne može ništa, što kaže, tiha voda bre groni, sada mi sve jasnije da to tako mora da ide, to je taj put. Da, imao sam da uđe u narod. Ko ti pomagao oko ove pesme? Mislim, oko te pesme muziku je uradio duo Galebi iz Novog Sada, isto tako su oni snimali. A snimao je Marko Kačanski i Ivica Ramović su bili kad smo radili ovaj spot. Aha, spot. Znači, snimano je na ostrvu, ne na ostrvu, nego na onome Petrovaradinskoj tvrđavi. I onda smo snimali isto dole, pored gde onaj novi most rađen. Podamo nešto, kad zviždiš, on odjekne malo, znaš. Aha. I tu gde sam išao pored Dunava, ono, peške, tako da... Ja sam opravljeno zahvaljujem ti ljudima, dosta su uradili pomogno i sad dosta je uradio, učinio, ne mogu da kažem da je u Beograd, ima dobrih ljudi, ali tu je malo zatajilo. A dobro, kreće, pojavljaju se ponovo ljudi koji žele da ja idem napred. Odlično. Ja se zahvaljujem. Ne, naravno, ja sam uvijek za to da te momke koji ti pomožu treba pomenuti, bar nekako im se odužiti. Na neki način, da. Da, svakako. Dobro, ajde da poslušamo sledeću pesmu, šta ćemo sa, šta nam je ostalo. Žene i Helalali. Hoćemo žene, a? Da, žene. Ajde, poslušamo žene. Pošto ima ovde jedna gospođa ili gospođica, dobro, ovde pesma preko, žene. Kroz staklo je pozdravljam. Da poslušam. Da. Žene raznih tipa, crne, plave i garave, hej! Nose neke mini suknje kratke, ja ne znam šta je to ljudi. Opasne i nage, noge su im ko prave gazele, ko prave paradu po gradu, gledaju ih neki momci stavno, i ništa im ne kažu, i ništa im ne kažu, i ništa im ne kažu, i ništa im ne kažu. I razve vene. Ovo je bilo kratko, ali veoma slatko, pesma žene. Mogu da ti kažem, ovo je super pesmica. Pesma napisana u Borči 3 u jednom malom kafiću. U stvari, oni su imali... Aha, to je, znači, tu već imao vizualni kontakt sa ženama, pa ti je došla inspiracija. A nisu bile žene, bile devojke i momci. Znači, smo mi, ja sam se bio tada okupao, ali ima, tu je promjena kada iz kade izađeš, tu se vidi kad pevaš. Sasvim drugačije je kad si mokar. Stvarno? Malo sam osušio i to sam vidio promenu kad se peva. Znači, nisam bio potpuno suv, ali sam izašao, nisam bio baš ono.
I onda sam išao otpeo tu pesmu. A čekaj, izvini što te pregledam, ali si, da. Si bolje pevao kad si... Pa, ili... Radnika između kad se čovjek okupa i kad nije. Znaš. Stvarno? Da. To a šta je bolje? Pa lakše se osjećaš, voda skida svu težinu sebe. Aha. Težinu, a drugačije, malo i glas bude drugačiji. Vidiš, to je vrlo... Dobar što se. To su momci snimali iz Borče 3. Znači, jednom priliku sam ja, ajde, kod vas snimio, ajde, može i... Onda smo, oni su otišli negde preko, oni su se bavili, isto bavili muzikom. Majka mi je bila u nekoj stranci, ali Dunavskom vencu, ne znam, u Borči. I ovo, ono, i znaš, ajde, može snimio, može, snimit smo mi tu pesmu žene. To tako bilo sve na brzinu. Aha. Strašno brzo, znaš. Odlično, ali ovaj, kako se zove, nisam, da. Vidiš, nisam znao za to, za taj što, za kupanje i za to. Da, ali ko ste? Ko ti je tu dao, pravio muziku? A, e, evo, javljuju nam da imamo slušaoca, ajde da čujemo ko nam je to na vezi. Dobroveče. Halo? Dobroveče. Dobroveče. Imate poziv iz Novog Sada. A, evo ga, Novi Sad, dobroveče, Novi Sad. Veliki poštovaoci, Miki, ja i Dubokog Dola. Hvala, hvala, to su naši Dubokodolci Novosađani. Evo, upravo pričamo i sa Travoltom i on tamo je dosta prijatelja. Odlično. Imamo Miki, jedno pitanje za vas. Evo, izvolite. Pitanje glasi, da li da Duboki Do potražimo u sebi ili on stvarno negde postoji u našoj Srbiji? E, to pitanje je jako dobro, ali ono se na ono je ovaj a i odgovor je dvojak. On je duboki. Kako da, e, pa dobro, ali ovaj to ćemo otvoriti možda neki drugi put, ali on je i u nama, a svakako i postoji. On je sada virtuelan, ali sada je virtuelna realnost. Nadamo se samo za sada i da svako od nas ima neki svoj duboki do, pa da pozovemo slušalaca da nam otkrije neki njihov. E, to bi bilo sjajno, to bi bilo sjajno. Neko pitanje možda za Travolta? Niste nam se predstavili, ja se izvinjam. Moje ime je Dagoš Sami. Dobro. Živim u Novom Sadu, a Duboki Do čuvam u srcu Šumadije. To, svaka čast. Neko pitanje za našeg gosta, Travoltu? Za Travoltu? Za Travoltu, omiljeni i rock band. Aha. A rock band, Belo Dume, Riblja Čorba, prvo da kajem Riblja Čorba, bila u sve rock grupe koje sviraju. A, Smak možda? Smak, U grupa, dobro, sve rock grupe, ne čiko da povredim. Ja sam bio u Novom Sadu gostovao, kao što sam naveo, duo Galebi su snimili pesme, bio sam baš i dosta gostovao po Novom Sadu. Možda ste imali prilike da vidite uživo, ako bude nešto spremano, da se vidimo do skoro. Naravno, ako. Ja se nadam. Bude svijeka neka. Da, e, to. Ja spoložen sam uvek. Nema problema, ako imate nešto, neka angažman, možete preko radio stanice da se čujemo, pa... Da napravimo neki događaj, nešto tamo da smislimo. Znači, ovo postaje mesto susreta, kao što je zamišljeno. Tako je. Ništa, veliki pozdrav i za gosta i za voditelja da se nastavi emisija i da, eto, predlog za debatu, da svako prikaže ili da pokaže neki delic koji je sebi duboko dobro. To. Postoji ovde stalan poziv ljudima da šalju svoje radove, pesmice, recitacije i šta već ko izvodi. Tako da ja se nadam da kad skupimo sve te materijale, odnosno sve te izvođače, mi ćemo i da napravimo jedan festival u Dubokom Dolu, ne samo virtualni, nego i stvarni. I stvarno. E, veliki pozdrav to, za Novi Sad. Čujem da ne ostavim samo sve nego nekim ćoškovima i duboko u nama, već i da negde to i zaživi. To će da zaživi, da ne može, da ono što je dobro mora da zaživi. Tako je. Veliki pozdrav još jedan put i svako dobro. Hvala i vama, prijatno i slušamo se. E, ovo je bio naš slušalac iz Novog Sada. Ja u Novom Sadu, oni... Eto, vidi, pa to je prava stvar. Jao, vuk. Na vrate, da. Ne, super. Odlično. Dobro. Imamo još, šta nam još tu od pesme, još Lalalalinki. Lalalalinki, da. I to ćemo da ostavimo, imamo još vremena malo da porazgovaramo. Ja. Šta smo, stali smo kod žena. Da. I? Pa, pesme kao, vidiš ono, žene kako se kreću... Pesma, i sama pesma je napisana isto opet opisna stvar, opisan događaj, da vidiš ono kako idu, kreću se i onda meni
tako došla u glavu, ajde kod da nešto napišem. Jeste ona kratka, ali je udarna. Ne, ovo je sjajno. A muziku, ko je pravio muziku? A muziku su radili momci iz Borče, čak i ne znam tu rock grupu, ali su, to je na brzinu snimljeno. Znači, videli smo se jedan dan, sutra, dan drugi, snimili smo pesmu. Odlično, odlično. I nije to bio neki studio, to je bilo nešto... Improvisno. Ne, veze, ali to nekad može bude mnogo bolje da. Nego kad je upravo. Urađeno baš dobro, ja sam isto zahvalan tim momcima. Pa ja nek... Da, ako smem da primetim, sve ove pesme su nekako urađene sa srca. Da. Znači, ono je prosto... Nije bilo bit da se tu nešto uredi, ne znam, perfektno tehnički, ali da, da ima duš. Trudili se da bude, što kaže, ajde, ne znam sa koliko je tehnička, ali meni je svaka pesma da sam išao i pevao. Da kažem opet Novi Sad, peo sam za performans smo imali u letos. I onda sam lepe paru uzao, uzao sam 6-8 hiljada. Odlično. Ono radno delo obučeno, ja skidam odelo, ljudi kad su videli, vide, odmah znaju, znaš, da. Krištanje. Ja znam da ti imaš i onu pesmu, majicu jednu sa slovom T, ona nešto da, kao na, Superman fazom. Slovo da. slovo T je kao T, Travolta, Čirilica i Latinica. U isto vreme, znači ja nisam protiv Latinice, isto vreme naša Čirilica. A majicu koju nosim sa moj lik sa autogramom. Dobro. Moj autogram, to sam imao. To bi moglo možda da se, to može da se naruči? Može da se naruči, da se uradi naprijed tog jednog originala, da se napravimo, nađemo sponzore, da, da se prodaje, eto. Dobro, a znači... bili su zainteresovani u Novom Sadu. Verujem da bi to desilo se i u Beogradu, samo malo kad bi se otvorila malo priča, ali se to pokrene malo. Dobro, evo i ovom priliku da. Možemo da pozovemo i naše slušalce. Ako neko ima želju, sponzore, recimo, da ako ne, ili neko želju ima da kupi majicu, nek se javi, pa ćemo da nešto uradimo. Tako. Da napravimo nešto, da, eto. Nije problem. To je sjajna stvar, to je, jel tako, tvoj lik sa potpisom? Da, moj autogram skraćeno slovo T, ne znam da si primetio video, ali to ide u ovom stilu, ovako, skraćeno je. Da, da, dobro, to se sad ne vidi, pošto smo na radiju. Da, vidjet će se. Ali, ja ću to da opišem ljudima kako izgleda. Pa već imaju spot u Amerika, to je to. E, da, onda znači on je najbolje da pogleda na YouTube ove tvoje spotove i tu će vidjeti kako... Da, Ameriku nismo pustili. Pustit ćemo, jeste, pa kada vam posla, pa pustit ćemo, da, pri tom, ja. Mi smo ovde Ameriku i puštili jednom prilikom, tako da je to jedan hit. Da. Evo, pustit ćemo je odmah sad, pa ćemo posle malo da porazgovaramo da. I ovim ne kažem politici, ali ovim... Sadašnjom situaciji. Da, situaciju u svetu. Pa. A samo da ja nađem sad ovu pesmicu i... Amerika. Sad ćemo da vidimo. To je to. Ajde da poslušamo Ameriku. Excuse me, where can I find Big Apple? Big Apple, this is Big Apple. America, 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 America,
pa sad na nama malo više da znaju da i mi nešto znamo, umemo da i mi nešto vredimo, da smo mi civilizovani narod, civilizovana nacija koja zna i ume i da odemo iz Amerike da napravimo događaj godine Balkan i Amerika. Amerika. Ovo je bila pesma Amerika, nego u svetu današnjih događaja u celom svetu Amerika, a Rusija? Pa pazi kako ja, kad pogledam tu celu priču Amerika-Rusija, mislim da Rusi nisu trebali da uđu u pravoslavan narod. Kako to? To su sad sile, zemlje, države, ne ulazim u politiku. Aha, dobro. Ali hoću da kažem da ako je neko zakuo, nije trebalo da se priključuju da idu u tako nešto. Mislim, to je moje neko gledište sad. A čekaj, ko je po tebi zakuo? Pa zna se ko. Amerika zakuo. I onda, ali mislim, mislim, gledajući na to, ja imam neke stvari, neko gledanje na to, celu tu priču, drugačije, ne želim ovo se mešati, sam rekao i u pesmi da znaju da možemo umjeti, da smo civilizovani narodi nacije, da bi bio događaj godine između Balkana i Zapada. Ja sam njih pohvalio, lepo napisao tu pesmu, a pesmu je snimao Marko Grujić iz Zemuna, opet on. Sve tri pesme, Hate Road America, druga Hiroška je radio Marko Grujić, brat od Milana koji svira Madezu bendu. Hoću da kažem da, eto, ne volim da se mešam u ovu politiku, ako ne mogu nešto pomoći, neće da odmažem, što je ono što da, neki stavlja. Da, s tim što sam, evo, ja sam recimo ovu pesmu video kao ti, zapravo da se ti obraćaš onom delu dobre Amerike, znači tamo ima dobrog naroda, je li tako, i ima, pravih stvari. Ima, i dobro i loših ljudi, i dobrih naroda, je, međutim. Mislim da oni koji su previše siti, da oni besna i da je tu problem, ne bih želio da neko napravi, da ja recimo sebi pravim probleme bez potrebe da neko dođe da me... Ne, ovo je meni baš neka pesma, da kažem, tog pomirenja, odnosno nekog, jednostavno... Vrlo važna stvar, da ne zaboravimo, oni su jedan put zvali neko, ja sam rekao, Mr. John Travolta, neko me zvao iz Amerike kući, što je bilo 99. bombardovanje. Tražili su, ja sam rekao ovde Mr. John Travolta Borch Great, ali ja nisam znao engleski, eto, to je ono, zvali su da uspostaje telekontakt. Međutim, ja nisam znao engleski, to je, ja ovom prilikom pozdravljam celu Ameriku i sve naše ljude, Srbe, sve narode u Americi, mislim... Posebno Indijance. Pa sve, znači sve je komplet. Znači, pošto je Amerika njihova, je tako? Pa upravo ona počeva od Indijanaca. Tako je. To je, Borča postoji 500 godina. Čekaj, je Borča starija od Amerike? Starija. Počeva ima 500 godina kako postoji. Ili tako? Pa tako. Ja i 400-500, tako sam čuo da je 500 godina. Ta priča, eto, to je ono... Mislim, ja sam dobio sliku od Travolta i Santa Barbara je stigla sa odgovorom, odgovor od Walt Disney da mogu da radim, sekretarica Konada zahvaljuje se, nama je drago da se time bavite, ali ne smije da ono što je snimu muzički igrani film, ja ne smijem to da uradim što je on uradio. A pa dobro, ali ja, to ne bi nikad. Da, to nema ni potrebe, tako? Da, ne bi ni uradio, ali nema te mogućnosti, ali... Ne bi loše bilo da malo ti Amerikanci malo pošalju neki par hiljada dolara pa da mi završimo posao u zajedničkim snagama i da svi idemo napred. Pa dobro, vidjet ćemo. I ova radio stanica da ide napred. Da, pa dobro, svaka čast. Biće i toga, nego sad se seti... Snaga naroda. Snaga naroda. Snaga naroda. E, ajde nešto, može jedna recimo ovako ad hoc pesmica za radio Snaga naroda? Pa ja to moram da sednem kući. Ali evo nešto iz glave, čisto. Postaje narod svakog jutra, svakog dana, snaga naroda. Postaje narod svakog jutra, svakog dana, svako veče, snaga naroda. Svaka čast, evo, dobili smo i novi džingl. Kratko, ali to je dobro. Možemo da koristimo malo za džinglić. Pa možemo, napišem jednu celu strofu, nije uopšte problem, samo kažem. Odlično, baš, super, odlično, svaki ti čast, hvala ti. E, a čekaj, bre, napravi mi, ajde nešto za zvuke Dubokog dola.
Pa oni idu na narodno, vidim ja... Nema veze, ne, to je rurbano i da. Urbano i ruralno. Urbano i urbano. Da, znači jedno i drugo. Urbano i ruralno. Znači samo ti po tvom duhu. A? Ajde jedno, dva, tri stiha, ili koliko može? Kako si rekao... Zvuci Dubokog Dola. A može ono, recimo... Iz daleka čuju se zvuci Dubokog Dola, iz daleka čuju se zvuci Dubokog Dola. Hvala ti, Travolta, svaka ti čas, svaka ti čas. Sve može kad se hoće. Tako je. E, da se samo vratim, ajde. Pošto na prvu pesmu, da. Kad si malo pre spomenuo da si imao kontakt sa pravim Travoltom, ima onaj stih, ti si Travolta pobedio. Ne, pesma... A, vidiš, ja sam recimo, meni se ponekad učinio da nisi Travolta pobedio, kao da si se ti borio protiv njega, zapravo ne. Ti si tu pesmu praktično napravio tako da ste obojica pobednici. Pa ja tako, po celoj, pa kada reči slušamo, ali ljudi, znaš, nekad, ne samo ti, pa, bilo je ljudi se zbunjivali, pa da. Su se ljudi zbunjivali negde, znaš, ti si Travolta, ne rekao, nije, nisi Travolta izgubio. Nisi Travolta izgubio, nisi Travolta izgubio. Da, ali, da, ne, znači ne ti si Travolta izgubio, nego ti, nisi Travolta izgubio. Da, znači, u isto vreme sam podizao njega, koji je već ostao jak i poznati od mene, a u isto vreme sam i moje ime podizao, tako da... Da. E, pa to je prava stvar, Ništa znači, nije bila stvar neka borba međusobno, nego zajedno idete... Zajedno, ja sam samo protiv ono što sada pričaju o njemu sve i svašta. Ja ne vjerujem ono što pričaju novinari, da meni onda kroz jedan put kaže, pa znaš, čitao svi novinari, bilo, znaš, ja novinarima mnogo ne vjerujem. Dobro. Ali sad nikada ne bi ponizio, pa kako, šta su, ja sam otac, šta je on i ko je njegova stvar, ja znaš šta sam, ko sam i otac. Tako je, ti si Travolta iz Borče, zato ti nisi Travolta, ti si Travolta iz Borče grede. Sad ja spomenu Ivicu, počeli smo neke kadrove, po drugi put su nas odbili za autorski film, treba opet da konkurišem Ivica Ramović, koji je film Ljube radio. Šta radite? Pa dva puta su nas, eto, trenutno odbili za snimanje autorskog filma 52 minuta, mi smo trudili se, vidjet ćemo da će Ivica odustati. Pozdravljam Ivicu Ramović i Marka Kačanskog. A recimo, koji je film u pitanju? Film u pitanju, glavni glumac da bude Travolta iz Srbije. Dobro. Ne od Borča, nego Travolta iz Srbije. Dobro. No, glavni glumac Travolta. A šta je? Dragiša Marković, glavni glumac. Ok, šta je radnja kao film? Pa, ceo događaj se vrti ista priča o meni kad sam započeo moju igračku karijeru, davne 79. Riblje čorbe. Znači, to je praktično biografski film? Da, to je autobiografski. E, a kad si spomenuo film, kako ja znam, ti si bio u filmu Dečak iz Junkovca. Upravo, Dečak iz Junkovca. Tatin sin, Tamna je noć, Sjaj očima, Juga. A nisam ti rekao, bio sam u film Caravaggio, film koji je rađen u produkciji film 87 Italijanima. Stvarno? Da. Znači, međunarodna produkcija? Da, ali to je film 15. veka sa Italijanima. Stvarno? Slikar, tu sam bio, imao sam čas da glumim, gledao je Caravaggio, gledao u mene, ja u njega tu čas ovako sam sedao kao preko puta ovako, a on je bio dandi od podviku, ja sam bio uplašio, takav imao glas, taka neka uloga, ja sam bio naježio. Aha. Caravaggio, taj koji glumi slikara. Dobro. E, u tom filmu sam glumio. Taj lik, nisam bio obrijan i ošišan kako trebalo. Mm-hmm. Ali da ne zaboravimo ovaj spot, ovaj, eto vidiš, Giovanni Fantastico na njegovom pesma Fatal, tu sam glavni glumac u njegovom spotu. Znači, rekao. Koliko je to filmova sad? Pa, znači, jedan filmova, međunarodni? Original falsifikata glumio sam Mladoženju u Srećanova 47. Dragiša Marković kao Farbar i u ostalim ulogama Dragiša Marković. Zatim pun mesec nad Berom Konobara, da je zvanično dobio nadimak Dragiša Marković Travolta. Pakita Ražna portira u početku i kraj filma Dragiša Marković Travolta. Zatim ide Dečak iz Junkovca, Tatin sin, Tamna je noć, Sjaj očin, tu se Valcer igrao ovaj, u Tamnoj noći. Da je pokojni glumac Miće Tomić bacao u flašu Edom i mladost, ono je tu sam bio u narodnom kolu. Nažalost, nije među nama Dragan Kresve, koji je ovaj čovjek koji je celu tu priču, ja mogu da kažem za njega sve najbolje o njemu. Pa on te često znači zvao, da. Ti si bio skoro svim njegovim filmima. Svi njegove filme, da, upravo to, ovaj, i Sjaj očima. Tu sam glumio svetski reditelj, ovaj, ko zna Ivica, ne grešim sada. Svetski reditelj, što je snimao Sjaj očima. To je Karanović? Srđan Karanović, da. Mm-hmm. Srđan Karanović, kod njega sam glumio. Pa mogu da se pohvalim. Tri kratkometražna filma, ima je na YouTube-u Šetanje Travolta, što je radio jedan Goran iz Borče. Mm-hmm. Tako da ima tri filma, kratka. Dobro, znači ti imaš i ovako finu, zavidnu glumačku karijeru. Upravo tako, to, mislim, da. To je ono što me to održava. Narod voli ono što radim, a da ne voli, ja bih to sigurno prekinuo.
Ne, ne, pa ti imaš svoje fanove, odnosno obožavatelje, to bez dalje. Upravo to, to je već lakše, teško je bilo u početku. Najveći problem kada nešto ljudi pričaju, obećaju, pa se ne uredi, to me nervira. Ja sam od onih koji voli uvijek da se nešto radi dešava, od tih ljudi. Znači, ne sad nešto uradi, pa stojim, pa čekam. Znači, više volim da je aktivno, da se to radi, da se završava posao. Dobro, pa dobro. Da, dobro, nekad... Ja verujem u dobru nameru. Sad ljudi možda imaju nekad vreme, nekad nemaju. Upravo to je sve i u ovom priliku kažem, ja isto treba, meni treba sponsor i potreba i sponsor i menedžer koji bi meni najbolje posao da... Ali, znaš kako, mislim da će nekako sve to dođe nekada na svoje. Da, to ne može to sve ništa na svoje. Da, jednostavno treba da sazri izgleda. Sazri sve polako, pa kad dođe vreme, što kaj je tiha voda bregron. Tako je. E pa dobro, evo mi smo se i približili kraju emisije, 10 sati. Ajde pre nego što pustimo Lale Lalinke, za kraj, nešto da poručiš, kažeš. Da, za radio stanicu. Ne, ne, generalno ovako, rekao da se odjavimo od poslušalca i tako da. Dobro. Pa ja ovom prilikom pozdravim sve moje fanove, gospodje i gospodjice, svu gospodu grada Beograda, Vojvodine, znači uopšte celu Srbiju, ceo svet, znači svi oni koji slušaju i veliki pozdrav za radiostanicu koju gostujem, Snaga naroda. Tako je. To želim da idemo dalje i da, kao što sam uvijek govorio, nikada nazad, samo napred. Ne samo ja, postoji mnogo, nisam sada budem ja sebičan, mnogo fanova i oni koji znaju isto, ne može kao ja, ali hoću da kažem da oni koji znaju nešto ime treba pozivati ljude da gostuju. Pozvaćemo ih svakako. Evo ja da pozdravim vas, dragi slušalci. Hvala vam što ste nas slušali. Naš večerašnji gost je bio mega zvezda Travolta iz Borče Grede. Ja se nadam da ćemo imati prilike još nekad da ga ugostimo. Ja se nadam, pozdravljamo gospođu preko puta Mixpulta i gospodina Mikija. Hvala. Radio Snaga Naroda. Ovo je najbolja odjava do sada, a pre nego što se potpuno odjavimo, poslušajte i pesmu Lale Lalinke, pa se čujemo u sledeći petak. Prijatno i doviđenja. Hej lale lale, hej lalinke, hej lale lale, hej lalinke, ke, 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 ke. Hej lale lale, hej lalinke, ustajte rano. Idete u polja vaša su polja duga, s kraja na kraj.